Protekli vikend na Velesajmu je održana zgrapa, sajam posvećen rakiji i svim finim destilatima koji postoje. Mogli smo stvarno svašta upoznat, od pelinkovaca do slatkih pića, pa do odležanih rakija po 10, 12 i više godina. Bilo je jako puno toga. Evo i Dubioza je došla sa svojom maksuzijom. Jako puno izlagača od kojih si mogao jako puno naučiti, pitati ih kako oni to rade, šta dobijamo, s kojim procesom, ako te to zanimalo. A mogu si i probati jako fina pića. Meni osobno je ovaj sajam baš super i odlično mi je da postoji tako nešto gdje možemo naučiti o ovim finim destilatima koje svi povremeno konzumiramo. Ako ih konzumiraš, moram ti reći da to radiš odgovorno, da piješ malo, ali dobro, i to ti je jedino što ti imam za reći o rakijama. Sljedeće godine dođi na zgrapu, isprobaj neke iza sebe, sigurno ćeš naći nešto što ti paše. Uz to možeš zapaliti jednu dobru cigaru, a svakako nemoj zaboraviti jesti. Zato je ovaj puta bio ovdje Barbecue Hot Yard koji ima fakat najbolje burgere ikad, tako da sam morao jedan pojesti. Bok!